Ubod komarca izaziva neprijatnost, ali otrovi koji se koriste za njihovo zaprašivanje izazivaju strah. Od ovog proleća prskanje će se obavljati sa zemlje, pošto je Zavod za biocide dobio 15 novih vozila. Čak ni stručnjaci koji rade u zavodu nisu baš spremni da govore o opasnosti od hemikalija. Šta možete poručiti građanima koji će se možda uplašiti kada vide zaprašivanje sa zemlje? Da li su hemikalije bezbedne? Sve hemikalije koje se koriste... Sve znači hemikalije koje se koriste za suzbijanje komaraca na teritoriji Beograda su registrovane od strane odgovarajuće institucije Ministarstva zaštitu životne sredine i poljoprivrede. Primenjuju se u Evropskoj uniji i u svetu i maksimalno su bezbedne za građane. A sad nam je čak i komarac stao na put ka Evropskoj uniji. Mi ovo i radimo u skladu sa standardima Evropske unije. Važno je da, ako se ja ne varam, Evropska unija kaže da polako se zabranjuje zaprašivanje iz vazduha. Dakle, mi ćemo u sledeći nekoliko godina nećemo imati mogućnost da zaprašujemo sa avionima iz vazduha, tako da upravo i radimo kao korak napred ka usklađivanju sa evropskim merilima, evropskim vrednostima i naravno i po pitanju korišćenja koncentrata i svih tih supstanci i na način na koji ćemo to uraditi. To je vrlo važno da znaju i građani. Ja jesam zaprašivanje, premda mislim ipak da malo škodi, ali šta ćemo, škodi nam puno nešto. Pa mislim da ima efekta. Koliko toliko, ono, da je puno bolje kad se zapraš, pogotovo sada ovi komarci koji prenose infekcije i to sve više nije tako ni, da kažem, bezazleno. Uvek definitivno kasne, znači ono, kad je neki vlažni period i kad se oni, znači toliko vrsta komaraca ima, čak i oni zimski koji prežive, znači to bi trebalo uvek da krene negde ranije, da se unište legla, pa tek onda posle da ide u neko zaprašivanje, mislim. U svakom slučaju, sa hemikalijama i nadamo se bez komaraca, kreće se večeras od Ade Ciganlije preko priobalskog dela pa sve do grada.